Dobro večer i dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pričati o liquidity poolovima, koncentrovanim liquidity poolovima, o impermanent lossu, šta znači yield farmingu, yield miningu, i lending, i borrowingu, i stakingu. Pa ostanite uz mene do kraja videa, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal i to je to. I čujte i počujte. Liquidity poolovi su rezervoari sa kriptovalutama koje korisnici obezbeđuju radi olakšavanja trgovanja na decentralizovanim berzama ili ti aplikacijama, nazovite ih kako hoćete. Znači, samo pričam o njima za sada. Oni funkcionišu tako što korisnici deponuju parove tokena u pool ili ti bazen, a trgovanje se vrši putem automatizovanih pametnih ugovora, a ako nekom nije jasno, pametni ugovori su kodovi koje kompjuteri rešavaju i to su složeni kompjuterski programi kojima upravljaju, dakle, kompjuteri, ne ljudi, tako da nemate grešku. I oni koriste ta sredstva i pamete svaku transakciju, koriste pametne ugovore, znači te kodove, uvek teže da sve bude tačno i precizno, naravno. I ovo je osnovni mehanizam koji omogućava decentralizovanu finansijsku aktivnost. Znači, to su bili ovi likvidni poolovi ili liquidity poolsi, obični. Znači, sad imamo malo napredniju verziju i noviju verziju, to su ovi koncentrovani liquidity. Znači, koncentrovani liquidity poolovi su novi koncept gde se likvidnost fokusira na određene cenovne opsege. Znači, između dve opsega se cena fokusira negde. Znači, zamislite, cena ide ovako, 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 nebitno, i vi fokusirate vašu cenu, vašu likvidnost samo ovde, ali morate fokusirati sa dva novčića. No, idemo dalje. Znači, određeni cenovni opseg, jel tako, što omogućava efikasnije korišćenje kapitala. Ovaj pristup omogućava trgovcima da budu likvidni u određenom cenovnom rasponu, što znači da mogu ostvariti veće prinose sa manje ulaganja, kao što sam vam pokazao. A kako oni funkcionišu? Pa umesto da obezbeđuju likvidnost za ceo spektar cena, provajderi likvidnosti deponuju svoje tokene u unapred definisane cenovne opsege. To znači da se sredstva koriste samo tamo gde su najpotrebnija, čime se smanjuje rasipanje likvidnosti ili ti novca. Prednosti ovoga su efikasnije korišćenje kapitala, veći potencijalni prinos za provajdere likvidnosti, mene naravno i vas, manje cenovno klizanje za trgovce, to jest tradere. Imamo naravno i babarogu u koncentrovanim poolovima i zove se i permanent loss. To je privremeni gubitak vrednosti koji provajder likvidnosti može doživeti kada cena tokena u poolu varira gore-dole. Ako cena jednog ili oba tokena značajno varira, trgovanje može rezultirati gubicima u poređenju sa držanjem tih tokena van poolova, jel tako? Ako ga samo držite negde na voletu i nije u poolu. Primer, zamislimo da u liquidity poolu imamo dolare i evre. Ako cena evra, na primer, naglo poraste u odnosu na dolar, provajderi likvidnosti mogu izgubiti deo svoje vrednosti jer trgovci koriste tu razliku. Ako se cena evra ne vrati na prethodni nivo, provajderi likvidnosti će imati manju ukupnu vrednost, što se naziva impermanent loss. Znači, izgubit ćete jedan novčić, a dobit ćete neki tamo drugi, jel tako? Da ne drvimo dalje o ovome, idemo na neki yield farming, da vam pokažem i da pokušam da vam objasnim šta je yield farming. Yield farming je proces u kojem korisnici deponuju svoje kriptovalute, takođe u razne protokole kako bi zaradili nagrade, obično u obliku novih tokena. A kako funkcionišu? Pa dakle, korisnici obezbeđuju likvidnost, znači vi dajete njima novac decentralizovanim protokolima, kao što su, naravno, aplikacije u kriptu, a za uzvrat dobijaju deo nagrada ili nove tokene. Ponekad se ove nagrade mogu reinvestirati stvarajući složeni efekat i povećavajući potencijalne prinose. Naravno, uvek se reinvestira i uvek se pravi onaj loop, jednostavno, koji ide ovako samo u krug. Napravite krug, ovde imate yield, ovde imate lending, ovde imate borrowing, ovde imate ovo, ovde imate ovo i samo idete u krug i to je to, reinvest. Yield farming je stvarno fenomenalan, ja ga koristim konstantno i yield farming može biti vrlo profitabilan.
ali i jako rizičan, jer zavisi od volatilnosti tržišta i sigurnosti protokola u koji ste uložili, no držite se jakih proverenih mreža i aplikacija i sve će biti ok, nemate brigu. Dakle, sledeća stavka je yield mining. Yield mining je sličan koncept kao yield farming, ali se više fokusira na sigurnost i stabilnost mreže. A funkcioniše tako kako korisnici učestvuju u obezbeđivanju likvidnosti ili sigurnosti blockchain mreže, a za uzvrat dobijaju nove tokene kao nagradu. Znači, slično je, samo su ovi za sigurnost. Ovo može uključivati aktivnosti poput stakinga, gde se tokeni drže u novčaniku kako bi osigurali mrežu ili deponovanje likvidnosti u poolovima. Znači, možete jedno i drugo da koristite. Idemo malo na lending i borrowing i da pokušam da vam objasnim kako zapravo funkcioniše lending i borrowing u kripto svetu i u pravom svetu. U pravom svetu, na primjer, imate banke, u banke neko investira, je li tako, neki novac, ili vi dobijate, na primjer, platu u vašu banku, oni koriste taj novac za lending, oni lenduju taj novac, pozajmljuju, znači, lenduju ga za neki procenat, pozajmljuju ga vama opet možda za neku kreditnu karticu ili kuću da kupite ili kola ili šta god, vama pozajmine za veći procenat i oni tako zarađuju pare, vraćaju vama ovde ovo, njima ide procenat u banku i tako funkcioniše lending i borrowing. No, lending i borrowing su ključni elementi decentralizovanih financija. Kad ovo shvatite sve i ovo što vam ja pričam, bit ćete bogati i bit će vam super. Lending je pozajmljivanje, ako niste znali, a korisnici deponuju svoje kriptovalute u protokol kako bi ih pozajmili drugim korisnicima, za uzvrat dobijaju kamatu, kao što sam rekao, procenat neki dobijaju ovde. Borrowing je zaduživanje, korisnici pozajmljuju kriptovalute od protokola, znači od njih, znači vi dolazite kod nekoga i pozajmljate od njih, ali obično obezbeđujući neku vrstu kolaterala. To znači sredstva koja deponuju kao osiguranje za zajam. Znači vi morate, na primjer, da daju, evo, prilike $1000 vi njima dajete i vi ste u mogućnosti za neki procenat, znači vi ste njima dali $1000 i oni vam, na primjer, plaćaju 10% godišnje, na primjer. A vi možete da pozajmite od njih još $600 ili $700 i da platite vi njima neki procenat. Na primjer, možda isto 10, nebitno. Ali ste vi u nekom plusu i tako funkcioniše lending i borrowing. Prednosti i rizici su, ove aktivnosti omogućavaju korisnicima da profitiraju za zajmodavce kroz kamatu, a za zajmoprimce kroz korišćenje pozajmljenih sredstava za različite investicije. Međutim, izvinjavam se, volatilnost tržišta može doneti značajne rizike i zbog toga se mora voditi računa o riziku i koliko ste zapravo novca pozajmili. Uglavnom imate na platformi za lending i borrowing health factor ili ti zdravstveni faktor koji vam govori kako stojite sa zajmom i koliko još možete ili ne možete da pozajmite. Znači imate sve na platformama i poprilično je prosto kako funkcioniše, kao što sam rekao ovde, znači lendujete vi, na primjer, $1000, ok, oni vam plaćaju, na primjer, 5%, ne, 10, ajde, bit će 10% na godišnjem nivou, APR, godišnji nivo, bez compounding kamate ovo, znači postotak neki, 10%. Vi možete da pozajmite od njih, na primjer, $600, i plaćat ćete, na primjer, pa nek plaćate i više postotaka, ali nebitno, nek plaćate 8%. Razumete? Vi ćete ovde dobiti, na ovome ovde ćete dobiti 2% godišnje, ovde ćete dobiti 2% godišnje, pritom uzet ćete ovaj novac ovde i imat ćete ga zauvek, možete otići ovde, opet ga pozajmiti ovde za 10%, znači imat ćete ovih 10% opet 2 plus 2 plus, znači imat ćete sad ovde gore $1600. Tako funkcioniše lending i borrowing i neka moja strategija. No, neću da ulazim duboko u sve to, hoću da vam pokažem i objasnim šta je staking. Znači, staking, ovde vidite otprilike da znate, stavio sam ovu sliku kako bi razumeli. Staking je proces u kojem korisnici zaključavaju svoje kriptovalute u određenom protokolu kako bi podržali funkcionisanje mreže. Znači, kao što vidite ovde, blok. Ok.
Korisnici ulažu, znači, token, to je proof of stake, znači vi stakeujete, oni stakeuju ovaj blok ovde i onda dolaze, oni u stvari pomažu u osiguravanju nekih transakcija, održavanju mreže. Razumete, što više tokena ulože, veća je njihova šansa da budu izabrani za validaciju blokova i dobijanje nagrada. Znači, ovi kompjuteri, staking, oni dobijaju nagrade, znači, evo, kao što ste vidjeli ovde, na primjer, ovaj kompjuter je dobio nagradu i napravio je jedan novi blok i za taj blok će dobiti nagradu. Znači, prosta je situacija, vi možete samo istejkovati novčiće, na primjer, negde. Mogućnost je zarade kroz nagrade u obliku tih nekih novih tokena, povećavate sigurnost mreže i stvarno staking je dugoročni stabilan unos i prinos novca, tako da ako hoćete da stakujete nešto, možete, to su neke 5 do maksimum 10% na godišnjem nivou je staking i imate zaključavanje novčića na nekoliko dana i tako dalje. Ja inače to ne radim staking uopšte, apsolutno zero staking, radim yield mining, lending and borrowing, yield farming, radim concentrated pool, liquidity pool, radim trading, short long, leverage, u ovom videu nisam pričao o leverageu i tradingu, ostavit ćemo za neki novi video, to je to, ne bih vas više zadržavao, budite dobri i vidimo se u nekom sledećem videu.